Uključit ćemo sada koleginicu Jovanu koja se nalazi u meteorološkoj stanici u Vranju. Jovana, dobar dan. Dobro jutro svima u realizaciji, dobro jutro svima u studiju. Ja se trenutno nalazim ispred meteorološke stanice. Pored mene je šef stanice Dragiša Stanković. Došli smo ovde sa namerom da popričamo kako nas očekuje vreme narednih mesec dana, s obzirom da smo mi ušli polako u jesen, krenula godišnja doba jesen, pa da vidimo da li će biti mihoskog leta, da li će biti toplih dana, bit će li kiše. Pa evo, ovom prilikom porazgovarat ću sa Dragišom, koji će nam nešto više reći o tome. Dobar dan, Dragiša, kako ste pre svega? Dobar dan, pa hvala Bogu, radno, što bi se reklo. Ovako, što se vremena tiče, možemo da kažemo samo lepe vesti. Naime, posle današnjeg, još uvijek oblačnog, možda mesečnog kišovitog dana, padavine treba da prestanu. Drugi deo dana, znači razvedravanje. Nakon toga, znači od sutra pa narednih desetak dana, bit će sunčano, lepo, stabilno vreme. To praktično znači da će jutarnje temperature biti negdje u intervalu od 10 do 12 stepeni, da će maksimalne dnevne biti jako prijatne za septembar, odnosno početak oktobra meseca, i kretat će se negdje u intervalu od 23 do 25 stepeni. Dakle, do pre neki dan smo imali temperature i preko 30, te temperature su već za nama, prošlost, sada idemo sa temperaturama dnevnim negde u intervalu do 25 stepeni, a to su jako prijatne jesenje temperature u svakom slučaju. I, kažem, taj period prema sadašnjem viđenju našem bi trebao se zadržati negde do 5. odnosno 7. oktobra. Za dalje pričamo drugi put. Hvala vam. Da li se čujemo? Toliko za ovo uključenje. Dobili smo najnovije informacije što se tiče vremena, nešto što nas očekuje u septembru i negde polovinom oktobra meseca. Mi se trudimo da redovno izveštavamo naše gledaoce o najnovijim informacijama što se tiče vremenskih prilika. Mi se viđemo negde na desetak dana i onda dobijamo nove informacije, tako da ste vi blagovremeno uvek obavešteni onako kako treba. Studio. Hvala Jovana na ovom uključenju, hvala tvom sagovorniku, mi nastavljamo dalje.